Ideja je nastala pre 4 godine, a u njenom ostvarivanju učestvovali su strip crtači iz čitave bivše Jugoslavije. Omljenog junaka Zagora predstavilo je više od 120 autora. Tako da sam do sada uradio 3, ovde je izložena jedna ta neka, da kažemo, humoristična. A jeste, on neki način svima ispunjenje tu nekih dečačkih snova. Svi smo, ko deca koji se bavimo crtanjem, čitali stripove i maštali da jednog dana nacrtamo tog nekog junaka, tako da, da je ovo u stvari za nas jedna velika emocija, negde nas vraća u detinjstvo. Iako je 90. godina Zagor nestao sa kioska, strip je opstao zahvaljujući zaljubljenicima i brižljivim kolekcionarima. Poslednjih 10 godina strip svet se budi, pre svega zahvaljujući mladim i kvalitetnim autorima. Strip je ranije bio jedan onako vid zabave koji je bio opšte prisutan i gde su od 7 do 77 godina ljudi čitali. Međutim, kada su došli ratovi, kada su društvene prilike postale onako malo ozbiljnije, on je skrajnut na neki način da bi se poslednjih, da kažemo, 10 godina strip opet vratio na scenu. Imamo sad neke nove klince koji se opet oduševljavaju stripu i mislim da, što kažu, vedro je nebo nad Darkwoodom. Posebno zanimljivom i vrednom izložbu čine originalne strip table italijanskih autora poput Ferija, Donatelija, Gambe, Torricellija.